U životu su mi se dogodile dve velike nesreće, trolejbus i Diego. Do sada Diego je bio najgora. Reči su meksičke slikarke Fride Kahlo. Međutim, uprkos tome, ona je sa meksičkim muralistom Diegom Riverom bila u braku skoro 25 godina. O dubini njihove ljubavi negde najbolje svedoče pisma koje su razmenjivali. A sada sledi jedno od Fridinih pisama upućenih Diegu. Diego, ljubavi moja, zapamti da čim završiš fresku, mi ćemo ponovo biti zajedno, sada i zauvek, bez rasprava ili bilo čega, samo da volimo jedno drugo. Ponašaj se lepo i učini sve što ti Emi Lu kaže. Volim te više od bilo čega. Tvoja devojka Frida. Piši mi. Pisati pisma znači razotkriti se pred avetima, što one lako mu iščekuju. Napisao je Franz Kafka u sada već čuvenim pismima Mileni. Ja sam na tako opasnom putu, Milena. Vi stojite čvrsto, kraj jednog drveta, mlada, lepa, vaše oči svojim zracima obaraju patnje sveta. Igramo se škatule, ja se u senci šunjam od jednog drveta do drugog. Sad sam sam, na sred puta, vi mi dovikujete, opominjete me na opasnosti, hoćete da mi ulijete hrabrost, zapanjujete se zbog mog nesigurnog koraka, podsjećate me, mene podsjećate, na ozbiljnost igre. Ja ne mogu, padam, već ležim. Ja ne mogu istovremeno osluškivati strašne glasove unutrašnjeg bića i vas, ali mogu slušati šta oni govore i to vama poveravati. Vama kao nikome na svetu. Da, zaista ništa ne može da zameni lepotu i snagu rukom napisanog ljubavnog pisma, pokazuju nam i stihovi Ivana V. Lalića iz njegovog čuvenog dela Pismo. I zaista ništa ne može nas da zameni u ovom rasporedu posledica upisanom Božijom rukom, u amneziju zvezda, u kratko sećanje mastila koje se suši, u tvoja pisma, ona nepročitana. Dragi gledaoci, dobrodošli u Studio Znanja. Na osnovu ovog priloga koji smo pogledali, a koji sam pravila ja, možda zaključujete da danas govorimo o ljubavi. Međutim, to nije slučaj. Ljubavna pisma su tu da nas upute na pisanje, odnosno na kulturu pisanja. Kada su se pojavila prva pisma u svetu, a kada kod nas? Zašto je važno da nam pismene zadatke ne pišu mame, tate, stričevi, komšije ili veštačka inteligencija? Šta je to što jedan književni stil čini vanvremenskim? Neka su od pitanja koje postavljamo našim gostima. A to su u ovom prvom delu emisije profesorka srpskog jezika i književnosti u Matematičkoj gimnaziji Anđelka Petrović. I sa nama je Katarina Begović sa katedre za srpski jezik i južnoslovenski jezik Filološkog fakulteta u Beogradu. Dobrodošla. Hvala. Katarina, hajmo da krenemo od početaka pismenosti. Još u osnovnoj školi smo naučili priču o Ćirilu i Metodiju, pa hajmo da vidimo, da se podsjetimo te priče i kako je zapravo tekao razvoj pisama kod nas. Ja ću sada možda razočarati vas i vaše gledaoce, ali moram da kažem da na to pitanje uopšte nije tako lako dati odgovor. Mm-hmm. Dakle, svi znamo za Velikomoravsku misiju i za Ćirila i Metodije i za 863. godinu kao godinu pismenosti slovenske. Međutim, zapravo i dalje vrlo malo znamo o tome kako su slovenska pisma nastala. Mm-hmm. Jer nema spomenika iz tako ranog perioda, iz 9. veka, koji bi nam odgovorili na pitanje kako su pisma nastala. Ono čega se možemo držati jeste to da su Srbi od kada su pismenost prihvatili, a misli se da je to bilo do 1874. godine, da su od tada, dakle sa prihvatanja hrišćanstva, prihvatili pismenost i da su najranijim vekovima te pismenosti baštinili glagoljicu i onda ćirilicu. Hajmo onda da krenemo od te 874. godine i da se osvrnemo na razvoj književnog jezika. Kako je to teklo? Dakle, opet moram da kažem da za najranije vekove, u najranijim vekovima srpske pismenosti možemo pouzdano govoriti tek kraj 10. možda bolje 11. Dobro. vek. O spomenicima poput Marijinog evanđelja i rukopisa koje je za sobom ostavio Dimitrije Sinajd. To su spomenici pisani glagoljicom, ali je poslednjih decenija, naročito poslednjih godina, čini mi se uverljivo pokazano da su ti spomenici
da ti spomenici pripadaju srpskoj redakciji staroslavenskog jezika. Mm-hmm. E, da bismo razumeli šta je srpska redakcija staroslavenskog jezika, ja ću samo vrlo kratko reći i vrlo pojednostavljeno. To je zapravo taj staroslavenski jezik koji se izgovarao na srpski način. Dobre. Dakle, vrlo pojednostavljeno, neki su se potresi veliki fonetski desili u 10. pomalo 11. veku i od tog trenutka zapravo kada se taj staroslavenski jezik koji smo mi nasledili kao jezik pismenosti čita, on se izgovara na srpski način. I od tog trenutka, a onda sa konsolidacijom kasnijom grafijsko-ortografskom, mm-hmm. mi možemo govoriti o srpskoj redakciji staroslavenskog jezika, a nešto kasnije i o srpsko-slavenskom jeziku. Hvala najljepše. Anđelka, ovo nije ni malo lako i verujem da nije lako ni preneti učenicima. A nešto što takođe nije lako preneti učenicima danas, bar se tako misli, jeste i da zavole da pišu pismene zadatke, pa često traže pomoć mama, tata, stric, strina, veštačka inteligencija danas. Pa zašto je važno da ipak svaki učenik samostalno napiše svoj pismeni zadatak i koje vi nastavne metode primenjujete da biste ih privoleli da to urade? Ja mislim da je samostalnost nešto čemu mi treba da težimo i u vaspitanju i obrazovanju deteta, a čini mi se da naše, govorimo o srpskom vaspitanju i srpskom obrazovanju, ne ide u tom smeru da osamostali dete, nego samo da konstatujemo da ono nešto ne zna, ne ume ili ne može i da to ostavimo tako kako jeste. Ja sam čvrsto uverena da je pisanje veština koja se uči. Ako vam je Bog dao talenat, tim bolje. Ako nije, ja sam uvek za to da sa svojim učenicima radim pre svega na ideji da ih ohrabrim, da počnu da pišu sami i da tetka, makoliko tetka bila predivno stvorenje, nije rešenje i da veštačka inteligencija može da bude interesantno sredstvo koje mi koristimo na času i mi to zaista jesmo i probali da koristimo. Ja nisam od onih nastavnika koji ne voli savremene tehnologije, ali moj osnovni cilj jeste da ih uverim da u svakom od njih čuči nekakav mali pisac. Ne moramo svi dostići Andrićevske visine, ali nešto ćemo gotovo sigurno napisati, moramo pre svega da pokušamo za početak. A da li onda je predrasuda da su, eto, pošto vi predajete u matematičkoj gimnaziji, da su prirodnjaci slabiji u literarnom izrazu od društvenjaka? Jer, kako ste rekli, za vas je pisanje veština, ne toliko talent. Talenat je naravno vrlo dobro došao, ali ako ćete već da me pitate o mojim đacima, ja ću uvek govoriti u superlativu, znači minus objektivnost je tu prisutna, ali dobro, i mnogobrojne literarne nagrade koje su moji učenici osvojili u proteklim godinama govore da ja sad ovde ne pričam samo iz srca, nego pričam i na osnovu činjenica. Što se tiče njihovog pisanja, to je oblik pisanja koji ja duboko podržavam, dakle eseistički. Sa druge strane, opet govorim iz subjektivnog ugla, jer sam ja neko ko je čitalac pa uživa u tome što oni napišu. Ja ne volim patetiku, ne volim sastave u kojima se ugađa nastavničinom ukusu. Dakle, hajde da vidim koji je tvoj stav, šta ti misliš o tome. Vrlo često se mi nećemo poklopiti, čak se češće nećemo poklopiti u razmišljanju nego što se poklopimo. Ali ako se već vratim na vaše prvo pitanje, ako ćemo da budu samostalni, oni moraju samostalno da misle, da umeju verbalno da se izraze, da umeju pismeno da uobliče te svoje misli, tako da u tom smislu moji učenici stvarno pišu, kad pišu, pišu da padnete u nesvest. Kakva pohvala učenicima. Nadam se da ste zaista zaslužili ovo, da nije samo subjektivno. Hvala vam puno, Anđelka. Hvala i vama, Katrina. Nastavit ćemo razgovor nešto malo kasnije. Idemo na muzički deo emisije. Pa, opravdanje za sledeću pesmu, odnosno za izbor pesme koju slušamo, je to da je to Arsen Dedić, kompozitor, šansonjer, kantautor. Sledi pesma Ono sve što znaš o meni. Izvode nam je Ana Mašulović i Daniel Bogdanović. A nakon toga vas vodimo u svet šifrovanog pisma sa Anđelkom Roksandić. Uživajte. Ono sve što znaš o meni, to je stvarno tako malo. U dve riječi sve bi stalo. Kada pričao bi ti, ne znam da li da će doći, kad ćemo sami ostati. Čemu to?
ono sve što znaš o meni. To je samo stara priča. Ti si jedan od mladića koje viđam svaki dan. Ako ste ikada želeli da napišete beleške na brzinu ili da se služite šifrovanim jezikom koji ćete samo vi razumeti, obratite pažnju jer upravo jednoj takvoj tehnici ću sada razgovarati sa stenografom i lektorom Anđelkom Roksandić. Anđelka, dobrodošli. Bolje vas našla. Hajmo odmah da definišemo šta je stenografija i koji je njen cilj. Ako preinačimo Vukovu krilaticu, piši kao što govoriš, onda bi to bilo piši brzo kao što govoriš. Kada govorimo o stenografiji, to je način brzog pisanja da možemo da zapišemo brzinom govora. Onda kome to sve može da služi? Pretpostavljam studentima. Kome bi još moglo? Studentima. Meni je koristilo na fakultetu za predavanja, naročito za ona predavanja gde nemamo udžbenik, a takvi su mnogi fakulteti. Može koristiti novinarima na konferencijama za štampu. Može koristiti prevodiocima. Eto, ako se neko sada odluči za stenografiju, ne brinite gledaoci, pokazat ćemo kako izgledaju stenografski znakovi. A ako se sada neko odluči da upiše recimo kurs stenografije, koliko bi mu otprilike vremenski trebalo za neke osnovne stvari? Pa za osnovne stvari jedno 3 meseca su onako neki optimalno da se nauče osnovne stvari, znači slova, kako se spajaju slova i to, a kasnije su to sve finese zato što ne učimo mi sada kad vi vidite sve te znake, vidjet će ovi gledaci kako to izgleda. Mi ne učimo to na pamet kao što je kinesko-japansko pismo gde se uče ideogrami, nego učimo da spajamo slova, a kasnije učimo da sami pravimo skraćenice neke. Na osnovu onoga postoje neke skraćenice koje su, da kažem, standardizovane. Dobro. Ali mi učimo sami da napravimo skraćenicu na osnovu onoga što je nama ostalo, kada čujemo neku reč, što je nama ostalo u glavi. To je takozvani, u fonetici se zove iktus, onaj udar u reči, gde ne mora biti akcenat. Kao recimo kad pokušavate da setite neke reči pa kažete, aha, to je, čekaj, to se zove onako, to je ona reč koja počinje na T. Aha. A onda shvatite da je to slovo T u sredini reči. To je ono što vam je ostalo i onda ćete koristiti to slovo T da zapišete tu reč, mislim, naravno uz pomoć drugih znaka. Desilo se 1000 puta. Dakle, stenografija ima svoje određene pravila, ali sa druge strane neke stvari možemo samo mi koji smo pisali te stenografske znakove da razumemo. Hajmo da pokažemo našim gledalcima. Napišite nam, na primjer, Studio znanja je obrazovna emisija stenografskim znakovima. Evo dok to piše Anđelka, dragi kolege novinari, prevodioci, studenti. Izvolite. Evo sad ćemo da vidimo da li kamera to može lepo da snimi. Ovako izgledaju stenografski znakovi. Ja bih rekla ovo kao što imaju lekari rukopis. To otprilike tako izgleda, ali vrlo je korisno. Hvala vam najljepše, Anđelka, na ovom razgovoru. Hvala vam. Za sve vas koji se možda odlučite za stenografiju, oko 3 meseca je potrebno, ako ste dovoljno vredni i marljivi, da savladate ove neke osnovne stvari. A sada prelazimo na prilog. Pa sledi jedan brzi vodič kroz evoluciju pisma od praistorije preko Grčke, Kine i Egipta pa sve do danas. Zamislite ovo. Kameno doba, a ljudi su tek savladali uspravno stajanje, ali još nisu savladali umetnost pisanja, jer su zaokupljeni otkrivanjem vatre i izmišljanjem točka. Dakle, umjesto da pišu, oni komuniciraju koristeći stenje, gestikulaciju i niz složenih interpretativnih plesova. Možete li zamisliti pokušaj da napišete esej koristeći samo interpretativni ples? A sada, pređimo na drevni Egipat. Pametni momci ti Egipćani. Oni odlučuju da umjesto plesa bave se crtanjem plesa i izmišljaju hieroglife. Hieroglifi su poput male slike zagonetke za vaš mozak.
Zamislite samo spisak za kupovinu sa nizom sitnih crteža hleba i jogurta. To bi sigurno učinilo kupovinu zabavnijom, ali verovatno će nam trebati ceo dan da dešifrujete ono što mi je zapravo potrebno, što nije idealno kad si gladan. Drevni Grci uzimaju sistem pisanja Feničana i daju mu helenistički makeover, dodajući nekoliko dodatnih slova i samoglasnika. I što bi rekli Grci, voila! Grčka abeceda se rodila i postaje osnova za moderne abecede, uključujući i onu koju danas koristim. Dakle, sledeći put, kada se osetite filozofski, možete zahvaliti Grcima što su vam dali alate da izrazite svoje egzistencijalne misli u 280 znakova ili manje. Možda bi Sokrat bio bolji da je samo tvitovao. Naravno, ne možemo zaboraviti pronalazak štamparije od strane Johannesa Gutenberga u 15. veku. Njegov izum je toliko promenio šta znači pisanje štampa, da je danas u zgradama zabranjeno ostavljanje reklamnog materijala. Iznenada, knjige su postale masovni proizvod, a znanje više nije ograničeno na nekoliko ljudi. To je bio ekvivalent prelaska sa dial-up interneta na optičko vlakno u tren oka. I ne samo to. Od masovne pojave štampanih knjiga, sada više ljudi može da bira da ih ne čita. I evo nas, evolucija pisanja u svojoj smešnoj slavi. Od gunđanja i gestikulacije do hijeroglifa, abecede, kaligrafije, štamparije, ljudi su zaista prešli dug put birajući načine kako da sa rečima skrivaju sopstvene misli. Pa ovaj prilog nam je ostavio kao temu za razmišljanje da li nam bolja, odnosno veća pismenost omogućava da se bolje izrazimo ili da bolje sakrijemo svoje misli, a možda je negde istina na sredini, pa obuhvata i jedno i drugo. A sada prelazimo na pitanja naše publike koje je sa nama preko Zoom aplikacije. Tamara ima pitanje za Katarinu. Tamara, izvoli. Poštovanje, moje pitanje je u čemu danas vidimo najveći značaj Vukove reforme srpskog jezika i pisma? Hvala lepo na pitanju. Ja ću napraviti sada malo duži uvod. Dakle, od konsolidacije pisma i tipova pravopisa u srpskom srednjem veku, pa sve do polovine 18. veka postoji kontinuitet u srpskoj pismenosti i taj kontinuitet pismenosti zaista se vezuje za ćirilicu kao naše nacionalno pismo. No, međutim, sticaj kulturno-istorijskih, političkih, društvenih okolnosti dovodi do toga da jedan veliki deo Srba prebegne u Južnu Ugarsku i u prvoj polovini 18. veka mi prihvatamo, dakle, ruskoslovenski jezik i odričemo se time prisilno na neki način srpsko-slovenskog jezika koji je bio književni jezik evo u kontinuitetu bar 6 i ja bih rekla i 7 vekova. E sada, u tom prihvatanju, iako bliskog, a ipak tuđeg jezika, brzo se ispostavilo da se taj jezik mora prilagoditi narodu. I u tom prilagođavanju jezika narodu izrasla je ideja književnog jezika na narodnoj osnovi. I u različitim konceptima, u različitim tim koncepcijama književnog jezika na narodnoj osnovi, Vuk Karadžić je izašao u stvari kao pobednik time što je normirao narodni jezik za književni. Dakle, njegov narodni književni jezik, to zvuči kao nekakav oksimoron, ali zapravo nije u ovome kontekstu, podrazumeva vraćanje književnog jezika narodnom duhu sa jedne strane, a sa druge strane podrazumeva jednu fleksibilnu književno-jezičku normu koja će jeziku omogućiti da se razvija dalje u vremenu koje sledi. I na samom kraju rekla bih još nešto u vezi sa piši kao što govoriš. Naravno, mi svi to znamo kao Vukovu krilaticu, međutim, to je načelo Johana Kristofa Adelunga, naravno. I sada Vuk je u reformi pisma i pravopisa primenio to načelo, tako da smo time dobili savršeno fonetsko pismo u kojem jedno slovo odgovara jednom izgovorenom glasu. I ne samo to, dobili smo i ono što se zove uglavnom sa malim izuzecima do danas fonetski pravopis. Dakle, zaista pišemo onako kako govorimo. George Bernard Shaw, nadovezat ću se, je bio oduševljen azbukom i zapravo je bio oduševljen time jedno slovo, jedan glas i ostavio je u svom testamentu popriličnu svotu novca onom Englezu koji uspe da reformiše engleski alfabet i napravi od njega jedan logičan sistem. Jezik je doživljavao, dakle, prosto metamorfoze, menjao se.
Ako pogledamo današnji trenutak, ako pogledamo to vreme Vukovo, kada je došlo do tog spajanja narodnog i književnog, koliko se to danas promenilo? Pa to je odlično pitanje. Sa jedne strane, osnova se toga jezika vrlo malo promenila, jer su svi, hajde da kažem, procesi u narodnim govorima, ili gotovo svi, uglavnom završeni u 17. i 18. veku i onaj govor koji Vuk uzima za osnovicu književnog jezika, a malo kasnije i drugi, jel, šumadijsko-vojvođanski, pored istočno-hercegovačkog, postoje manje ili više, naravno, u onom obliku u kom su i bili u tom trenutku, jer su različite fonetske i strukturno-morfološke promene uglavnom završene. No, međutim, to ne znači da se književni jezik nije menjao od tada. Koliko je on ostao stabilan i odgovara Vukovom vremenu na nivou fonetike i na nivou morfologije, toliko je obogaćen sa druge strane leksički i sintaksički. Dakle, u decenijama koje slede, a naročito moram reći u 20. veku, došlo je do onoga što se u nauci zove intelektualizacijom, internacionalizacijom izraza. Primili smo mnogo, mnogo novih reči, pozemljenica grčkog i latinskog porekla koje su nas povezale sa evropskim tokovima i naši izvrsni pisci doprineli su razvoju sintakse na takav jedan način da smo danas sposobni da izrazimo i najsloženije logičke odnose srpskom rečenicom. Hvala vam najljepše na ovako iscrpnom odgovoru. Prelazimo dalje na pitanje o publike. Filip ima pitanje za Anđelku. Filipe, izvoli. Moje poštovanje, zanima me, govorimo o kulturi pisanja, ali šta je sa kulturom čitanja? Imaju li deca danas strpljenja i koncentracije za knjigu da drže u svojim rukama? Za knjigu u ruci. Ovo mi je jedno od omiljenih pitanja, ikad. Dakle, ja se užasavam tih stereotipa koji se lepe na decu 21. veka da su neuki, nevaspitani, nenačitani. Mislim, sve to mogu da zahvale svojim roditeljima, za ovo ne, ako ga imaju. Deca čitaju, ali oni ne čitaju lektire, jer je lektira knjiga koja se po definiciji ne čita. To je nametnuta knjiga. Kako vi očekujete od jednog tinejdžera da sa najvećom mogućom ljubavlju uzme knjigu koja mu je naređena da čita? Dakle, ja sam uverena, ovo govorim na osnovu moje prakse, da ta deca čitaju mnogo i čitaju jako kvalitetne pisce. To što oni s vremena na vreme izbegnu lektiru, pa ono, kao meni bi bilo dosadno na poslu da mi sva deca pročitaju lektiru. Tako da, to je jedan užasan stereotip, deca čitaju, tačka. A jel dajete jedinica ako ne pročitaju lektire? Ne, sačuvaj Bože. Ne, zato što jedinica nikoga nije napravila u čitaoca. Dakle, kako ja nekome da objasnim da je književnost nešto najlepše u životu što može da mu se dogodi, ako ga kontinuirano kažnjavam i dajem mu jedinice i lupam ga tom knjigom po glavi i govorim mu sad moraš da čitaš, pročitaće on za pozitivnu ocenu. Ali mi od čitača nemamo ni č na kraju, tako da, odnosno čitaoca. Tako da, ne dajem jedinice. Blago vašim đacima, nama su se jedinice dale, nažalost. Spomenula bih, odnosno, dovezala bih se opet na ćirilicu. Kada se spomene savremene tehnologije i kada se spomene veštačka inteligencija, uvek to nekako vuče određenu bojazan. Vi ste rekli da je to našlo mesta u učionici srpskog jezika kod vas. Pa hajmo jedan primer iz dobre prakse, kada je u pitanju veza primene i veštačke inteligencije i ćirilice. Znam da imate takav primer. Veštačka inteligencija je nešto što je odnedavno ušlo u moju učionicu zato što verovatno ja kaskam za nekim stvarima, ali konkretan primjer koji je ujedno i negovanje ćirilice u tom virtuelnom prostoru je stranica Wikipedije koju smo moji učenici 8. razreda i ja napravili pre par godina. Ona je posvećena narodnoj epskoj pesmi Početak bune protiv Dahija. Mi smo učili kako se pravi stranica na Wikipediji. Imali smo veliku podršku od Wikimedije Srbije. Koristili smo znanja iz istorije, koristili smo znanja iz geografije, učili smo šta su to spoljašnje veze, koliko smo mi odgovorni za pružanje informacija u virtuelnom prostoru. Jedna moja učenica je nacrtala Iliju Birčanina, imali smo Vuka, naravno, bez Vuka se ne može. I napravili smo jednu animaciju dela te pesme, dakle to je originalna animacija i naravno sve na ćirilici kako drugačije. I na kraju smo za taj naš posao dobili nagradu od Ministarstva za telekomunikacije, tako da kogod sad ode na Wikipediju i ukuca ćirilicom, Početak bune protiv Dahija, stranica koja izađe je naša.
Čestitamo na tome, dragi gledalci. Posle emisije, eto, imate zadatak. Hvala vam puno, Anđelka. Katarina, hajmo još da se nadovežemo jednom na ćirilicu. Da li je dovoljno negujemo? Pa iskreno da budem, ja ne znam kako da odgovorim na to pitanje, jer ja mislim da mi jezik ne negujemo dovoljno, a onda ne negujemo ni naše pismo. Čini mi se da dobar broj govornika našeg jezika nekako da ih mrzi čak da koriste srpsku latinicu. Pa koriste ono što zovemo ćelavom ili ćosavom latinicom, bez dijakritičkih znakova. Dakle, nema slova za č, ć, dž, ž i ostalo. Čini mi se, kako je Vuk rekao, a sada se ja opet vratim na Vuka, moram, to je malo i profesionalna deformacija, jezik je hranitelj naroda. Dakle, da bismo brinuli o sebi, moramo brinuti i o jeziku i u pismu i pridati im onaj značaj koji zaista zaslužuju. Neka nam onda to ostane kao opomena za kraj. Mnogo vam hvala što ste bile gošće Studija znanja i hvala vam na svim ovim informacijama. Hvala. Veliki Branko Miljković je rekao poeziju će pisati svi. I upravo ta rečenica je inspirisala sljedeći prilog koji gledamo upravo sada. Vido, da li danas poeziju pišu svi i kako razumeš to što narativ pisanja čini se dominira nad čitalačkim? Pa ja nekako cenim da sa jednim trendom ispovedne književnosti koja se desila još u 20. veku je došlo do toga da suštinski nije stvar toga da li će poeziju svi pisati, nego što su poeziju počeli svi da pišu iz vrlo ličnog iskustva, obrađenog ili neobrađenog, što u suštini meni kao nekom ko se smatra vrlo demokratičnim po pitanju produkcije umetnosti ne znači mnogo i zaista podržavam sve ljude koji imaju bilo koju vrstu potrebe intimne da pišu, ali također negde smatram da već vrijeme, 100 godina nakon bilo kojih vrsta uspostave ispovednih tonova, očekivanja i konfesionalnosti, da počnemo da promatramo tu konfesionalnu poeziju na određeni način, da je struktuišemo i da imamo neku vrstu prosto elaboracije iza toga zašto to radimo i s kojim ciljem to pišemo. Pa makar bilo ispovednički, ne znam do kog nivoa i do koje mere, opet mislim da mora da postoji jedna vrsta dominantnog diskursa u kojoj bi moglo da se ukopi bilo koji estetski kriterijum te vrste. Tako da u suštini nemam ništa protiv toga da svi pišu poeziju, zapravo vrlo podržavam to kao jednu vrstu psihoterapijskog modaliteta, ali ukoliko pričamo o umjetnosti, smatram da psihoterapijski modalitet nije jedino što bi trebalo da stoji iza pokušaja da se umjetnički artikuliše nešto u vidu lirike. Ti si dramska autorka, najveća ljubiteljka romana. Napisala si jedan roman u 23. godini, da pomenemo Mučnina o neodrastanju je u pitanju. Zašto voliš da tvrdiš da ne umeš da pišeš poeziju? Zato što poezija nije deo mog književnog obrazovanja, niti mog inicijalnog književnog nasleđa. Ja sam baš odrasla na romanima, tako da suštinski ne mogu da kažem da mi dolazi prirodno shvatanje poezije, a ja nekako imam jednu konzervativnu tendenciju da pod jedan smatram da ljudi ne mogu da se bave svim formama književnosti, niti da budu do te mere svestrani da se bave apsolutno svim na svijetu i nekako tu sam dosta ozbiljna i konzervativna. Sa druge strane sam konzervativna po tom pitanju da mislim da sve što sam usvojila u svoj neki lični opseg interesovanja je bazirano na stvarima koje sam konzumirala do 15. godine života i da su to nekako temelji moje ličnosti. Sad, verovatno, u nekom smislu bih mogla i da se adaptiram na neku vrstu poetskog razmišljanja, ali nekako meni to dolazi nasilno i potpuno neadekvatno. Postoje divni pesnici koje volim i koje čitam, ali obično u vidu poema ili nekih formi koje su razigrane u tom smislu da kao postoji pa i jedna vrsta narativa. Tako da neko, kao neko koja je izuzetno narativna osoba i koja nekako, zaista mislim da svet promišljam na nivou likova situacija i zbog škole i zbog nekog svog književnog nasljeđa, ipak mislim da meni u poeziji nije mesto, a pisala sam poeziju koja je bila dosta tako konfesionalna u nekoj, kao, mislim, mlada sam i dalje, ali kao u nekim ranim 20. I bila je dosta tako ispovednog tone i ja sam bila posle 5 minuta onako zatečena i pitala sam sebe, pa dobro, vidi do koga ovo zanima i zaista još nisam onda imala potrebu. Ali dobro, ja mislim da je to zaista pitanje ispravne odluke. Ne mislim da sve što izbaciš iz sebe treba automatski da zainteresuje i pozove čitalce na čitanje. Pa kao otvoreno pitanje ostaje da li će zaista poeziju pisati svi, između ostalog to je i svojevrsna studija slučaja. Sada prelazimo u drugi deo emisije. Sa mnom u studiju su profesorka sa katedre opšte književnosti Filološkog fakulteta u Beogradu, Zorica Bečanović-Nikolić i pisac Branko Rosić. Dobrodošli. Dobro večer.
Zorice, Šekspir. Zašto je Šekspir pisac za sva vremena? Šta je to u njegovoj poetici što je toliko univerzalno za sve nas kroz vekove do danas? Kada bi trebalo najkraće da odgovorim na vaše pitanje, ja bih rekla zato što je Šekspir naš sagovornik i zato što nam pomaže da razumemo svet oko sebe i sebe u svetu. Da bih to ilustrovala, ja bih navela dva primjera. Šekspirova tragedija Hamlet počinje jednim najobičnijim pitanjem. Ko je tamo? Stražari na tvrđavi Elsinor treba da se identifikuju jedan drugom i čujemo to pitanje ko je tamo. Jedan od najzanimljivijih Šekspirovih sagovornika svih vremena bio je reditelj Peter Brook, koji je 2000. godine u Parizu postavio Hamleta u pozorištu Bouffe du Nord i on je tu tragediju završio tim istim pitanjem. Čega kod Šekspira nema? Naime, Peter Brook odlučuje da završi pitanjem ko je tamo. Na sceni, pored svih koji nisu preživeli, kao što znamo, na kraju tragedije ima nekoliko smrti, ostaje Hamletov najbolji prijatelj Horacio, koji najpre okrzne okom nebo i postavi pitanje ko je tamo. To pitanje je, naravno, zašto je svet ovakav kakav jeste, zašto u njemu ima toliko nesreće, toliko smrti, toliko nepravde, toliko muke, bola, jel da? A potom Horacio zagleda se vrlo intenzivno u publiku i postavi to isto pitanje ko je tamo. To bi značilo ko ste vi koji ste gledali ovu tragediju? Šta se desilo u vama? Da li ste se promenili? Da li ste gledajući ovo što smo vam mi prikazali zapravo pomislili nešto? Razmislili o svetu koji je oko nas? Da li ste se zapitali o tim najdubljim pitanjima koje postavlja Šekspirov Hamlet? Drugo pitanje, drugi primjer koji bih ja navela, potiče iz 1916. godine. Tada je u Londonu obeležavana 300. godišnjica od Šekspirove smrti i jedan od govornika u katedrali Svetog Pavla u Londonu bio je tada monah i sveštenik Nikolaj Velimirović, botonji, vladika i svetitelj, u to vreme već veoma cenjen i poznat u engleskim intelektualnim i teološkim krugovima. On je svoju besedu u katedrali Svetog Pavla započeo sledećom rečenicom. Ja ne znam Šekspira. Nisam ga nikad upoznao lično, ali on poznaje mene. I mislim da bi to bila možda i najlepša rečenica koju možemo da kažemo zašto Šekspir. Zato što nam se čini da možemo preispitati najskrivenije kutke svoga bića i neka od najtežih pitanja sa kojima se suočavamo u svetu oko sebe i u sebi samima dok čitamo Šekspira i gledamo postavljene predstave na osnovu njegovih tekstova. Dakle, čitajući i interpretirajući Šekspira, mi zapravo želimo da razumemo svet oko nas, odnosno ovo je savremeno doba. Da, zato se kaže da je Šekspir naš savremenik, a mogu da kažem i sagovornik u svim tim vremenima. Hvala vam puno, Zorice. Branko, hajmo sada na ovu savremenu našu književnost. Koliko se ona čita i da li je nekada bilo teže istaći se kao pisac ili danas? Znam da je pitanje nezahvalno. Pa, kada bi se osvrnuli na broj medija i na pojavu društvenih mreža, rekli bi da je lakše danas istaći kao pisac. Međutim, utoliko teže u toj šumi naći onu svetlost, svetlost pozornosti i izaći na nju. Tako da je s jedne strane i lakše i teže. Ima hiljadu stvari koje su teže, a ta neka, što se tiče same prohodnosti, mislim da isto je neka opasnost od trenda, trendovi koji određuju i čitanost i ono. Uvijek se ide kao laka i teška književnost, međutim tu ima čitava lepeza, ne samo žanrova lakših i teških, nego i nečeg što je trend i nešto što zaista dobro ide i ono blanko ide i to me negde i nervira. I onda se s tim treba izboriti i tu je neka težina doći do pravih. Postoji tačno, mreže su formirale, žestoko formiraju ukus, makoliko ljudi to odbacivali, jer nekako onakvih teških književnih kritika zapravo skoro da i nema u onome što nazivamo mainstream mediji.
Dakle, nije lako ni onima koji pišu, ni nama koji čitaju da izaberemo u svemu tome šta je za nas. Jel onda možemo da kažemo da sama tematika može da bude trend, da stil pisanja može da bude trend? Da li negde možemo saglasimo da je to danas možda neke jednostavne, lakonske rečenice sa nekom tematikom koja, kažem, uvek prolazi u smislu neke teške stvari koje će dotaći ljudi ili, sa druge strane, kako kažu, ona književnost limunada za plažu? Trend postoji, ne mora se biti u trendu. Ja kao i svaki srpski pisac nemam pretenzije, čak i Crnjanski i Pekić su u radnoj knjižici imali neka druga zanimanja. Iako su prevashodno poznati kao pisci, a ja uopšte nemam tolike ambicije ni u ovoj emisiji da se izjednačavam. Ali i ja u radnoj knjižici imam drugo zanimanje, pa mi to daje neku opuštenost. Nisam pisac na rezervnom položaju, ali eto, mogu da ne ulazim u laku književnost, nego da budem ovako glupo reći svoj, ali da me ne bude sramota da kucam na vrata budućih lektira. pretenciozno, ali dobro. Ljudima kojima je pisanje egzistencija, zapravo njima je malo teže nego vama sa radnom knjižicom i nekim drugim zanimanjem. Naravno, je li tako? Naravno. Hvala vam puno na ovom setu razgovora. Nastavit ćemo ga nešto malo kasnije. Idemo na muzički deo emisije. Pisanje pisama je potpuno izašlo iz mode. Sada se dopisujemo i mailovima, Viberom i tako dalje, ali ono što je negde ostalo jeste da iščekujemo poruku od drage osobe. Piši mi, pevala je Nena Ivošević, a nama danas izvode Ana Mašulović i Daniel Bogdanović, a nakon toga će moja koleginica Jelisaveta Bosanac sa Dušanom Mišićem razgovarati o kaligrafiji. Uživajte. Ni cveta koji meni si dao predočava svršetak našeg opojnog sna, jer polako već vene ova ružica mala, a to zna to molim da ja. Piši mi, makar najveć laži, samo jedno ti nakaži, da već svršeno je sve. Piši meni da ja znadem, noću da ti se prikratem, piši mi i ne ostavljaj me. Kaligrafija je umetnost lepog pisanja i vodi poreklo iz Kine. O tome otkud na našim prostorima i ko sve danas može da se bavi kaligrafijom, govori nam likovni umetnik crkvene umetnosti Dušan Mišić. Dobrodošli, Dušane. Dobar dan i bolje vas našao. Kada se kaligrafija razvija kod nas i koje biste ornamente izdvojili kao najlepše? Kaligrafija je bila najzastupljenija i, da kažemo, najlepši period naše rukopisne baštine. Taj period kada su Ćirilo i Metodije počeli da deluju na ovim prostorima. Nakon njihovog delovanja, kaligrafija je počela da se razvija u smeru prevodilaštva, prepisivačkih radionica koje su se formirale na našim prostorima, i te radionice su imale čitave timove ljudi koji su se bavili. Jedan tim se bavio ispisivanjem, drugi tim se bavio osmišljavanjem ornamenata i, da kažemo, taj treći tim se bavio ukrašavanjem, pozlatom i oslikavanjem svih tih ornamenata koji su se sačuvali do danas koliko toliko kroz istoriju. Najlepši inicijali, po mom nekom mišljenju, su iz Mirosa Evanđelja. Ima ih preko 360. Svedeni su na tri boja, to je zlatna, crvena, zelena i crna. Kolorit je veoma sveden, kao što sam rekao, i zaista
ta svedenost je govorila o tom periodu, o toj raskoši koja je postojala, ali nije prekoračila tu granicu kiča gde danas je tanka granica između kiče i onoga što je zaista umetnost. Uh-huh. A koliko bi vremena bilo potrebno da se savladaju osnove kaligrafije? Da bi neko se bavio kaligrafijom, zaista iziskuje strpljenje. Kada krenete sa nekim prvim koracima, sa učenjem tih osnovnih poteza, oni su monotoni, ponavljaju se jako često i onda je to nekome ko je počeo, koji se prvi put susreo sa kaligrafijom, jako naporno, pre svega fizički, a onda i psihički. Sada kroz istoriju su postala različita pera od prirodnih do danas koje se proizvode u fabrikama, to su metalne. Jel mogu da vas zamolim da nam napišete nešto kaligrafski, na primjer Studio znanja? Naravno. Dok to pišete, možete da nam kažete koji su materijali potrebni za pisanje? Kao što sam malo pre pokazao, pero je osnova, zatim mastilo. Mm-hmm. Pergament se koristi u srednjem veku, do danas se koristi, ali u današnje vreme nije toliko zastupljen jer zahteva posebne tehnike izrade na njemu, dok papir trpi apsolutno sve materijale, od akrila do akvarela. Do danas rukopisi koji su sačuvani moraju da se održavaju i da se radi konzervacija na određeni vremenski period, jer pergament je podložan nekim bakterijama koje mogu da ga napadnu i nekim bolestima. U prethodnom delu emisije smo učili tehnike pisanja koje su bile korisne. Ovo je, verujem, uživanje za svakog ko se izjašnjava kao esteta. Evo, ja se nadam da se to vidi. Hvala vam mnogo, Dušane. Hvala vam. U narednom prilogu vidjet ćemo zašto je važno da idemo u biblioteku, makar čitali digitalna izdanja. Stigla si? Stigla sam. Šta ti je što me gledaš tako? Gledam te i ne mogu da verujem. Sediš u biblioteci i scrolluješ Facebook i Instagram. Čitam. Ma šta čitaš? Evo čitam Kralj Lir u PDF-u. A to si mogla bilo gde? Mogla sam, ali ovde mi je bilo mirno i tiho dok ti nisi došla. Evo ja te molim još ovih 10 strana da me pustiš samo da završim. Kakvih strana? Strana je kad uzmeš knjigu, kad je otvoriš, kad osjetiš miris knjige. A ne ti scrolluješ strane, ali tebi to zvuči logično. Scrolluješ strane. Ne, nego ću kao ti da vučem ove knjige sa sobom ceo dan kroz grad. Što je tebi uopšte objašnjavam, pola ljudi na svetu čita knjige u PDF-u, ti si prosto ostala u prošlom veku i ajšća sad. Ja sam ostala. Da. Pa ja sam sigurna da mnogo više ljudi razmišlja kao ja. I mislim, mogu da se kladim. Ajde da proverim. Sad odmah? Sad odmah uzmi i pakuj se. Ti nemaš ništa da spakuješ jer nemaš knjige. Da li su nam se čitalačke navike promenile? Da li više čitamo online ili smo ipak i dalje privrženi tradicionalnom tipu knjige? Pokušat ćemo da saznamo od naših sugrađana. Anči, svaka na svoju stranu. Da li misliš da je tehnologija uticala na naše čitalačke navike, da li više ili manje čitamo? Definitivno da mlađi mnogo manje čitaju, više provode vremena na društvenim mrežama, na telefonima, kompjuterima, ali istovremeno i na tim telefonima i kompjuterima čitaju, sada možda ne ono što se nekada čitalo, neki klasici ili nešto tako, ali različite vrste književnosti. Definitivno manje čitamo, ali više gledamo, na primjer, neke video sadržaje, video analize, ja mislim, nego što samo čitamo preko interneta. Sve više je dostupno tih PDF knjiga i svih platformi koje dozvoljava i besplatno čitanje knjiga, što dosta utiče na izbor da se koriste digitalne knjige. Dosta knjiga su profesori se trudili da nam obezbeđuju u PDF-u kako ne bismo morali da idemo, da izlazimo u biblioteku, da uzimamo, ali mislim da jeste dostupnije dosta i mislim da je to jedna pozitivna stvar.
Ja lično sam zapala u malu čitalačku krizu sad, pa eto, ajde da osudimo tehnologiju zbog toga. Dosta vremena provodim na Instagramu i to je, da kažem, uticalo negativno na mene. Pa smatram da manje čitamo jer je dosta, mislim, dosta su uticale društvene mreže pre svega sa ovim scrollovanjem konstantnim i tako dalje. Možda se više čitaju kao portali, više nego knjige, ali da, eto, smatram da se manje čita nego ranije. Da li ti lično preferiraš tradicionalnu knjigu u rukama ili PDF izdanje? Ja preferiram tradicionalni tip knjige, ali nekada prosto ne mogu da nađem ono što mi je potrebno baš kao knjigu, nego moram u PDF-u. Stručnu literaturu čitam u PDF-u, zato što ne mogu da nađem jednostavno takve knjige mislim, tradicionalno, ali više volim tradicionalne knjige jer mogu da ih umirišem i dodirnem. Pa pomešano je, u zavisnosti, kako kažem, što mi je zgodno u tom momentu, ne znam, u javnom prevozu, ako kojim slučajem nešto nisam ponela sa sobom, s tim da mi mnogo više prije tradicionalni metod, mislim, da imam knjigu u rukama. Tradicionalno, definitivno, jer jako je teško koncentrisati se, gledati u računar toliko dugo, dok je sa knjigom to mnogo lakše. Nekad je lakše u PDF-u, ali mi je nekako lepši doživljaj kad imam u rukama i zbog tog mirisa knjiga, i nekako je lepše na polici kad stoje onako sve poređane, tako da preferiram tu opciju. Tradicionalni, jer mi je nekako lakše mi da čitam kao kada imam u fizičkoj formi knjigu nego preko PDF-a, plus bole me oči od ekrana. S obzirom na to da sam ja imala većinu glasova na svojoj strani, mislim da je ipak više nas koji volimo da nosimo knjige sa sobom. Varala si 100%. U šta smo se ono beše kladile? Ajde, vodim te na kafu. Iako je PDF praktičniji, saglasna sam sa tim da apsolutno ništa ne može da zameni onaj osjećaj hartije pod prstima kao i miris knjige. A sada prelazimo na pitanje naše publike koje je sa nama preko Zoom aplikacije. Sanja ima pitanje za Zoricu. Sanja, izvoli. Pa s obzirom na to da je Shakespeare autor sa verovatno najviše naslova, da li mislite da su eksponacije klasika dobar način da nova mlada publika dođe do velikih pisaca i književnih dela? Mhm. Imamo mnogo Šekspira na IMDb-u. Da li je ekranizacija dobra? Da, da, interesantno pitanje. Zaista, Šekspir je prisutan u popularnoj kulturi na mnogo načina. Recimo, malo ko zna ili primećuje da je Disneyev film Kralj lavova jedna variacija Hamleta. Mm-hmm. Ima ga u Simpsonovima, ima ga u stripu Neila Gaimana Sandman. Mm-hmm. Dakle, popularna kultura preuzima Šekspira i preoblikuje ga shodno našem vremenu. Međutim, ne treba zaboraviti, Šekspir je u svoje vreme bio pisac popularne kulture. Mm-hmm. Dakle, u pozorišta nisu dolazili samo obrazovani ljudi i samo aristokrate. Dolazili su ljudi koji nisu imali elitno obrazovanje. Nije ga u krajnjoj liniji imao ni Šekspir. On je umeo da, evo Branko će razumeti, da u delima drugih pisaca prepozna dramski zaplet, da ga uzme i da ga preoblikuje. Jel da? I tako je sačinio mitove modernog doba. Hamlet je mit o neodlučnosti, o sumnji, o čoveku koji čas misli jedno, čas misli drugo, koji ne može da se utemelji u jednoj situaciji, a to vam je situacija današnjeg čoveka. Današnji čovek je nesiguran, njegova svest je polifona, dijaloška, jel da? On prosto stalno se menja. U tom smislu Šekspir može da bude i zamena za knjige psihološke samopomoći. Mit je, recimo, mit o Magbetu je mit o ambiciji, o tome da pojedini ljudi su spremni zarad svojih ciljeva da žrtvuju i živote drugih ljudi. Kod Šekspira Magbet je kralj. U romanu Juan Nesbøa, sa kojim je inače Branko, ako se dobro sećam, pravio i jedan intervju pre nekoliko godina, Juan Nesbø, postmoderni pisac, piše detektivski roman u kome je Macbeth policajac. Potom, Otelo je takođe mit o manipulaciji. Manipulacijom se danas svi bave. Manipulacija je ključna reč našeg vremena, i marketing, i određeni mediji, i određeni javni odnosi. Dakle, pomoću Šekspira razume se i sve to. Ovi pisci rade ono što je i sam Šekspir radio i neki bi rekli tako mu i treba. Za sve nas koji volimo popularnu psihologiju, eto zadatka da se prebacimo i da malo zapravo obratimo pažnju na poruke koje nam kriju sva dela koje ste naveli Šekspirova. Mnogo vam hvala. Imam jedno pitanje. Šta znači kada Šekspirov junak kaže vazdušasto ništa? Šta je to što je neprevodivo u reči, a
kod svih nas, a dato je samo piscima. To kaže Tezej u petom činu Sna letnje noći i on tu poredi ljubavnika, umobolnika i pesnika. Mm-hmm. I kaže da im je svima svojstvena neka vrsta ludila. Mm-hmm. The lunatic, the lover and the poet. Međutim, pesnik je kreativan. On od ničega zapravo stvara nešto. Šta on stvara? Sve ovi likovi koje smo pomenuli ne postoje na način na koji nas troje postojimo ovde dok sedimo i razgovaramo. Mm-hmm. Ali svi ti likovi, taj isti Hamlet ili Raskolnikov ili Ana Karenjina ili Knez Rijepnin ili Camille Merso su možda obeležili naše živote i Branko, ja se nadam da vi sa tom idejom i pišete. Obeležili naše živote bitnije nego neki ljudi sa kojima provodimo puno vremena u toku dana ili koje susrećemo svakodnevno. Jel da? Umberto Eco je rekao, ko čita više živi. Ne duže živi, nego više. Zato što u sebe ugrađuje iskustva koja mu inače ne bi mogla biti dostupna. A Cinjanski je u jednoj pesmi rekao da onaj ko čita prebiva sa Hristom, Mefistom i sa Don Juanom u životu tužnom i nasmejanom. Ja ne sam ništa dodam nakon vas. Hvala vam najljepše na ovom odgovoru. Moje. Prelazimo na pitanje publike. David ima pitanje za Branka. Izvoli, Davide. Pozdrav. Da li ste saglasni sa tim da je novinarstvo brza književnost i do koje mere je danas prisutna kreativnost u štampanim medijima? Hvala, pozdrav. Novinarstvo je prisutno u književnosti na razni način. Kao što je književnost bila prisutna u novinarstvu, mi imali smo velika dela i velike pisce koji su objavili u nastavcima. Ja uvijek oko to je radnje knjižice i egzistencije pisaca, ali i Dickens je objavljivao u nastavcima kao i mnogi drugi pisci. Danas postoji ta uloga književnika u novinarstvu. Imamo čovjeka s kojim sam ja radio intervju, Tony Parsons, koji je iz novinarstva ušao u književnost. Ali imamo i velike književnike koji prave značajne novinske tekstove kao o raznim stvarima, kao recimo Frenzen, koji vidimo u njegovim romanima njegovu ljubav prema pticama. Ja sam čitao u New Yorkeru njegovu ogromnu reportažu sa snežnog Antarktika o retkim pticama. I to je bio veliki plus za novine da tako jedan čovek koga zovu Tolstojem 20. veka, 21. veka, uradi novinski tekst. Takođe, ogromni pisac današnjice, Knausgård, koji je otišao na neke operacije, čak i po Balkanu, nas je preskočio ne svojom voljom, nego imao je ciljano gde ide. Mm-hmm. Tako da novinari ulaze u književnost, a i u susednoj zemlji smo imali čitav talas tog Ante Tomić, Boris Dežulović, Mijenko Jergović, koji su kreirali tamošnje hrvatske novine. Kod nas postoji sumnja da li novinar može da bude dobar pisac. Aha. Ja sam se izlizao, već rekao Vulkanizeru, niko ne zamera ako napiše knjigu pesama, ali novinaru koji napiše roman odmah stavljaju pod sumnju. Tako da, Dobro, to je već jedan sociološki zadatak i psihološki zadatak za sve nas, da ne stavljamo etikete i ne budemo puni predrasuda unapred. Tako i novinar može dobro da napiše knjigu. Evo recimo kao dokaz na metar od vas. Skromnost je jača strana mom gostu. S obzirom na to da imate muzički renome, gde biste u kontekstu ove teme o kulturi pisanja stavili punk izraz? Pa sad moram da pobegnem od sebe, ali ne bi. Punk izraz, uvek sam voleo angažovanost. Krenuo sam od muzike, od punka. Mm-hmm. I nije mi književnost tako jednostavna, trominutna kao punk, ali mi je ubitačna. I uvek sam voleo, pitali ste o trendovima u književnosti, imamo sada slavu autofikcije, da upravo zbog Knausgora, koji je velemajstor, koji može da ode, da uzme fiskalni račun, pa od toga napravi, napravi lektiru pravu. A do tih raznih trendova, ali negde se i pod sumnju stavlja angažovanost. Ja sam uvijek želeo da budem angažovan u književnosti, da mi ne trpi, i to je taj punk. Negde socijalni angažman, ne dnevno politički, ali negde socijalni i društveni angažman, mislim da ne bi izneverio tu prvu radnu knjižicu maloletnika od 15 godina, to je bio punk.
i bunt sa njim. Hvala vam najljepše, Branko. Imam jedinstveno pitanje za oboje, zaključeno je pitanje, ali ću vas zamoliti za što kraći odgovor, jer je ovo ono što gledalac obično ostane u ušima. Šta je to što nam književnost pruža za razliku od realnog sveta? Ja ću odgovoriti vrlo tradicionalno. U Antici su govorili da je književnost slatka i korisna, da je zabavna i poučna. Ona nam nudi iskustva koja nam inače nisu dostupna. Od najveće radosti do najdubljeg bola. Dovodi nas do onih pitanja koje se postavljaju u krajnjim situacijama života i smrti, ali isto tako čini da upravo zbog toga živimo odgovornije, bolje i potpunije. Hvala vam najljepše. Branko, da li biste nešto dodali? Ne bi imao šta da dodam. Kaligrafski zarez. Kaligrafski zarez. Neka tako i ostane. Eto, neka onda svako od nas pa možda razmisli koji mu je književni lik zaista ostao negde dragi. Evo ja ću prvo početi Ahmed Nurudin. Njega osjećam da znam bolje i više nego mnogi ljude oko sebe. Mnogo vam hvala što ste bili gosti Studija znanja. Hvala što ste nas postakli na razmišljanje i hvala vam svim ovim informacijama. Hvala vama. Hvala i publici. Vidimo se sljedeće nedelje. Teško je završiti posle ovakvih sagovornika emisiju i reći nešto pametno, zato neću reći ja nešto pametno, već ću citirati ranije pomenutog Vuka Stefanovića Karadžića, koji je u predgovoru Srpskog rečnika napisao: jezik je hranitelj naroda. Dokle god živi jezik, dokle ga ljubimo i poštujemo, njim govorimo i pišemo, pročišćavamo, dotle živi i narod, može se među sobom razumevati i umno sajedinjavati, ne preliva se u drugi i ne propada. Zato i pišimo i čitajmo. Za sam kraj emisije podsjetit ću vas, danas možete pratiti na našem Instagram profilu Studio znanja, a sada ćemo da vidimo i koje sam vam pitanje postavila prošle nedelje i šta ste vi odgovorili na to pitanje. Pa pored ovih imena koje ste vi predložili za ime zmije, moje divne kolege su predložile da se zmija zove Maja. Pored Instagrama na kog sam vas podsjetila, podsjetit ću vas da ovu i sve prethodne emisije možete pogledati na YouTube kanalu Opšte obrazovne redakcije. Za sam kraj, Ana Mašulović i Daniel Bogdanović izvode nam Libar Džibonijev. Uživajte, mi se vidimo sljedeće nedelje. Doviđenja. Libar svojih dugova, upiši mene, jer odavno te kupujem. S onim što si htjela čut, od straha da ne potone tvoja ljubav za mene. Kao pčela u žlici čaja dok drži dah, ja nemam razloga za strah. Dajem ti verse i note, sve moje šale. Te mogu pjesmom kupiti, kavo i slatko rečivo, još uvijek mogu ti podvaliti.